Dragi prijatelji, u ova teška vremena verujem da nam je svima potrebna neka uteha i nada da će biti nešto bolje u životu i da će se uskoro sve promeniti. I sa verom i nadom želim ovaj video da podelim sa vama nešto što se meni desilo kroz ceo moj život, a nešto što se desilo pre dva dana. A to su Božja čuda, a kažu da Bog stvara čuda da bi nas utvrdio u veri. Želim da vas podsjetim na moju životnu priču Luna, znači na moj jedan extraordinary life, znači na život neobičan koji sam imala i sve što sam preživjela u životu, a nešto se desilo pre dva dana, pa sve želim to da podelim sa vama i nadam se da će i vama da da utehu i nadu, jer nam je to sada svima potrebno. Prvo da vas podsjetim na video i na playlistu videa Moja životna priča Luna, koju možete svi da pogledate, i da vas podsjetim da se prvo čudo i dešavanje desilo u mom životu kada sam imala 16 godina i bila u školi u Beogradu i kada sam pronašla večiti kalendar i to tamo što sam pročitala sa 16 godina se nažalost obistinilo mnogo kasnije. To sve možete pogledati u toj playlisti. Mnogo toga se kasnije dešavalo kroz moj život i na kraju mnogo sam i patila u životu, a imala sam i jako lepih trenutaka i mnogo radosti. Nešto što mi se desilo posebno, vratit ću se na vreme prošle godine u martu mesecu, kada sam otišla prvi put u svetu zemlju, u Jerusalim, i ostala sam 7 dana i naravno imate i te videe, preko 35 videa, i svi su mi podjednako dragi, od pogružavanja u reci Jordan do meni mnogo drag video gore kušanja, takođe i grob Isusa Hrista i grob Majke Bože i tako mnogi video koji su, svi su mi podjednako dragi i ovih dana meni stvarno daju utehu i nadu i rado ih gledam sada, mada sama svoje videoje retko gledam, iskreno vam kažem, ali ove videoje često sada gledam jer mi mnogo pomažu u ovim teškim trenucima kada smo svi zatvoreni u kući. Desilo mi se u Jerusalimu ovo što ću da vam ispričam. Otišli smo rano jutro u crkvu, to je manastir Svete Trojice, i sada pre nego što smo otišli u crkvu, sačekale su nas monahinje i postavile su nas da sednemo na jednu ogromnu terasu koja je pokrivena, ali skroz okolo je otvorena, samo stubovi, i ja kao da sada gledam kako izgleda, ogromna, jer može da se uđe iz dvorišta sa svih strana. Znači samo pokrivena jer je vruće i to je zaštita bila od sunca, i monahinje su nas sve postavile da sednemo tako u krug. Bilo nas je preko 30, mislim 35 da nas je bilo u toj grupi hodočašća u Jerusalimu i u tom manastiru Svete Trojice. Mi smo seli tu i one su nas poslužile vodom, poslužile su nas još nekim slatkišima koje su one imale, i monahinje je pričala o manastiru Svete Trojice, ali je rekla da mi treba da sačekamo da dođe iguman manastira. I sada kada je iguman manastira došao, on je uzeo krstove koje oni prave, drvene, evo ovako izgledaju, vidite, ovo, to je krst iz manastira, i on je uzeo punu šaku tih krstova i išao je od jednog drugog do drugog čoveka i svima je stavljao jedan krst ovako oko vrata. I ja sam gledala kako je on, pošto sam sedala skroz na kraju tog kruga, znači otprilike bila sam jedna među zadnjima koja je trebala da dobije krst. U jednom trenutku su njemu nestali, znači možda je imao 20 pa je išao uz krug, ili 25, ne znam, ali je otišao ponovo da donese i opet je došao i opet je počeo ljudima da stavlja. I ja sam razmišljala, kada mi bude stavio krst, ja ću da ustanem i da ga zamolim, da ga pitam da mi daje još jedan za moju Maju. Znači on je svima u krug išao i davao po jedan krst. I prišao je meni i okačio mi je krst oko vrata i ja sam pogledala, on mi je okačio u stvari dva krsta oko vrata, a da ga nisam pitala, a da mu nisam rekla, jednostavno
Ja to ne mogu da vam opišem kako sam se osjećala. Ja sam, suze su mi išle od koliko sam plakala od sreće, u stvari koliko je sila Božja velika, koliko je Bog veliki, koliko su ti ljudi koji žive u manastiru produhovljeni i koliko, eto, Bog čita naše misli, u stvari zna šta mi mislimo, šta mi želimo i ako smatra da mi to zaslužimo, on će to i da nam da. Tako da, ja kada sam ovako pogledala i videla da je on meni stavio dva krsta, ja nisam mogla da verujem, da vam kažem. Ta dva krsta sam tako, kako mi on stavio, donela kući i posle sam dala moje Maji. To je nešto što vam ja ne mogu da opišem. Znači, ja nadam se da razumete kako to izgleda. Da, kada nešto želite, a niste ni izgovorili, vi ste to dobili. Zato što, eto, Bog je to znao da ja želim. I ja sam zahvalna jako zbog toga. Također, za mene je veliko čudo i nešto što, znate, već imam video o tome, to je jerihonska ruža, to je, evo, ovo je prava jerihonska ruža iz Izraela, ovo je također jerihonska ruža, ali nije iz Izraela, međutim, također je jedna vrsta, ali drugačija, to su dve vrste jerihonske ruže, međutim, ovo je prava, koja potiče iz Svete zemlje, i ja imam video o tome koje također možda pogledate kako se od ovako ove slame, da kažem, i ovako totalno osušene ove biljke, kada se stavi u vodu, za par sati oživi i postane potpuno, ova recimo potpuno zelena, a ova dobije neku ljubičastu boju, žuto, zlatnu, da ne mogu da opišem, imam oba videa o tome. To je nešto za mene stvarno čudo Božje, jer može tako da ostane u ovako suvom stanju i 50 godina i više verovatno i da kada se stavi u vodu oživi. Znači totalno osušeno. Ja držim ovde ovako zato što sam tako kupila i tako dobila i evo vidite i stavi se ovako u vodu. Ova je drugačija jer ona ima veliki koren. Kada sam je kupila, koren je isečen, međutim ima jako dugačak koren ovde, a ove drugačije, ima mnogo kratak koren i ovako izgleda, tako se stavi u vodu, skoro da nema koren ovde mali, međutim ona skroz pozeleni, apsolutno bude potpuno zelena. Pogledajte oba videa na mom kanalu o tome, to je za mene još jedno čudo Božje. Onda, zahvaljujući prijateljima na mom drugom YouTube kanalu, LunaTube koji se zove, ja kada sam prošle godine radila u Birminginu, ja sam ispred zgrade u kojoj sam stanovala dok sam radila u Birminginu, pronašla jedno predivno, prelepo drvo. Deo videa, evo pokazat ću vam i ovdje da vidite kako to izgleda. Ja sam se oduševila, znate koliko me to privuklo, ja ne mogu da vama opišem te crvene, prelepe, divne bobice koje evo možete da vidite. Ja sam svakog dana odlazila na posao, prolazila, to je bilo 2-3 drveta i to velika, znate koliko su ogromna. I onda nisam znala koje je to drvo, pitala sam i snimila video na mom drugom YouTube kanalu i ljudi su mi skroz pisali iz cele Srbije, iz cele Bosne i Hercegovine i svi koji su znali da je to drvo Tise i koje je vrlo retko da je nestalo na području Balkana. Ima nekoliko drva u Srbiji, nekoliko drveta ima u Bosni i Hercegovini i ne znam gde još. Međutim, ja kada sam završila posao u Birminginu i kada sam krenula, ja sam uzela nekoliko, mislim 20 ili koliko 10 možda grančica isekla i donela kući, stavila u vodu i ovo je drvo Tise koje se meni primilo. Držim ga ovdje u kući na prozoru, vidite kako je predivno sveže. I imam jedno ispred vrata, znači samo su se dva primila. Mnogo sam srećena zbog toga. Drvo Tise se mnogo teško prima, teško se stvarno razmnožava. Traži ne znam kakve uslove uopšte. Da li traži posebno mesto, posebnu negu ili posebnu ljubav ili nešto posebno. Međutim, ono je jako otrovno. Te bobice su strašno otrovne. To sam sve od mojih prijatelja koji su mi pisali saznala. Međutim, gdje drvo Tise živi, ono štiti celu okolinu i sve ljude. Tako da, eto, to je jedno, za mene je također Božje čudo koje se meni desilo, da mi se primilo drvo Tise i željela sam sa vama da podelim i mnogo me čini srećnom takva stvar. Još jedno čudo se za mene desilo prošle godine, a to je u manastiru Svete Katarine na Sinaju.
kada sam videla mošti, ja sam odštampala, ne postoji ikona jer nije proglašen svecem, ali imate je takođe video o tome, starca Stefana koji 16 vekova sedi ovako, ja sam odštampala da imam za sebe, a i vi imate video o tome, monah koji se upokojio u manastiru Svete Katarine, sedeći i moleći se sa brojanicom i 16 vekova sedi u tom položaju, znači njegove kosti, njegovo telo, možete ovde da vidite njegove noge, njegove ruke, a to su video odlično vidi. Tako i da je to posebno jedno čudo za mene, Sveta Katarina je posebno za mene, ostala mi u srcu i nadam se ako Bog da, u novembru trebalo bi da idemo ponovo, pa ću ja da vas obavestim ako neko bude želao da ide. I sada na kraju nešto što se desilo pre dva dana i stvarno ja sam to pokazala uživo u videu zadnjem na Lunatube YouTube kanalu, u mom drugom, ljudima i oni su osjetili, videli koliko sam ja srećna zbog toga. Stvarno, to me toliko učinilo srećenom i shvatila sam u stvari koliko je Bog veliki. U stvari ja sam shvatila mnogo ranije, jer je samo potvrda toga da nas Bog uveri u veri. Ja sam, evo sada ću vam pokažem, pre 20 godina i više možda, jer sam u Kruševcu živela i odlazila u Sveti Đorđe, crkvu u Kruševcu, pokrov Presvete Bogorodice u Đunis, manastir, u crkvu na Rasini Presvete Bogorodice, posvećen pokrovu Presvete Bogorodice. Onda Sveti Roman i drugi manastire koje sam ja obilazila, gde sam bila, ja sam uvek pitala sveštenika ako mogu da dobijem parče osveštenog bosiljka, jer sam žela da imam u kući uvek vodu, ulje i osvešćeni bosiljak iz crkve i tako, to nije, to i sada možda pitate i da dobijete da imate kući. Ja sam tako skupila te grančice i ja sam skupila, evo ovako, to je ova, čuvam u ovoj predivnoj vazi, 15 godina ovdje u Londonu. Znači ja kada sam pre 15 godina došla u London, ja sam donela taj bosiljak, evo ga ovdje, ovdje iza imam neko osušeno cveće, ali evo sada ću da vam pokažem, žao mi da se istroši i evo vidite, to je predivan bosiljak iz raznih i različite vrste postoje ovdje, pazite. I evo vidite, ovo je potpuno drugačiji, ima različite boje i tako. Ja sam taj osušeni bosiljak donela kada sam došla u London i pre neki dan sam uzela krpu da očistim ovu vazu, znate, da obrišem malo prašinu sa nje. I vidim ja na vrhovima, pogledam da semenke postoje od ovog bosiljka stoje. I znate kako, ja ne mogu da vam opišem koliko to miriše. Znači on je bio i u vodi, čim je osvešćen, znate, ono kad sveštenici pokrope nas u crkvi. Znate kako miriše divno. I evo pogledajte, ovo je neka druga vrsta, potpuno. Ali evo i ove, ima neki sitni, neki krupni. I ja vidim na vrhovima, i evo i sada vidim, imam semenke. Znači bosilja koji je star preko 15 godina, sam ga ja imala u Kruševcu nekoliko godina, mislim ne znam nijakoliko godina, ali ovdje kako sam došla u London 15 godina, ja sam ga znači donela sa sobom i uvek ga čuvam, brinem o njemu, mnogo mi je važan, kad god ga pogledam pre neki dan, tu mi stoje na prozoru u ovoj saksiji i uvek se radujem i mislim da je to nešto što je sveto i što mene štiti, moju porodicu i moju decu i tako. I ja uzmem ovako par ovih grančica od bosiljka i istresem na jedan papir i vidim ima semenke. I šta ja uradim? Ja uradim i stavim ovdje u ovu moju saksiju. Evo ja ću da vam pokažem sada. To je bilo, pa evo sada mogu da kažem, znači 3-4 dana unazad, jer sada evo ovdje se vidi da tek probijaju i evo ovdje, sad ću da vam pokažem da vidite, sami možda vidite, male ima koji još, on će tek da izraste i tek izbijaju novi. I znači ovo, evo pogledajte koliko ovdje imam, sada sam pomerila sam jer ovo je bilo preko, vidite ovo ovako je bilo, ja sam otvorila i pomerila. Evo koliko samo tu imam. Evo vidite. Tako da je to
Evo, sad ću to tako da ostavim. Evo još uvek, kako sam ja stavila, otpao mi je bosiljak, evo ga ovde. Vidite, to što pipam, to je bosiljak. Otpalo mi je barče, ja sam ga stavila u zemlju. I tu će verovatno da izraste još više. Znači, ja sam od semena koje je staro, eto, preko 20 godina, dobila živu biljku. Živu biljku, što nastoje život iz semena, naravno, i uvek nastaje život iz semena, ali za mene da je to tako oživelo, taj bosiljak u mom stanu, ja vam ne mogu opišem koliko me to čini srećno. I jedva čekam, eto, da poraste, pa ću da ga presadim posle u drugu saksiju. I onda, u stvari, ja sam proizvela sveti bosiljak, zahvaljujući bosiljaku koji sam imala. Na kraju želim samo da vam pročitam jednu izreku starca Pajsija koji kaže: poludeo bih videći šta se dešava u svetu da ne znam sasvim pouzdano da će Bog imati poslednju reč. Ja sam to pročitala, misli starca Pajsija. Tako da i vama želim svaku sreću sa verom i nadom i uz Božju pomoć svi ćemo da pobedimo neprijatelja. Veliki pozdrav!